Pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kuhinja Valentina Mašković. Danas ću pripremati jedan dijetalni obrok, nešto što ćete moći da jedete tokom celog dana, nešto što će vam pomoći da izgubite na težini, verujte, kilaža spada samo tako, nešto što je dobro za dijabetičare, nešto što odgovara i onima koji su alergični na gluten. Zato ostanite sa mnom na kanalu da vidite kako ću ja to pripremiti. Nadam se i verujem da će vam se dopasti. Za sve one koje vode računa o svojoj ishrani, ovo je zaista jedan pravi obrok. Priprema se vrlo brzo, tako da je prikladno svima, a i namirnice su prikladne svima. Pa da krenem sa receptom. Ja ovdje imam 3 jaja. Stavit ću 3 jaja u posudu. Zatim će mi trebati 180 ml mlijeka. Ovo što ćete dodati je jedna ovako kafena kašičica soli. Možete koristiti ovako kao ja himalajsku so ili možete koristiti običnu so ili kalijumovu. Zatim ćete žlicom za mućenje sve to razbiti. Nakon što razbijete jaja, dodat ćete jednu kafenu kašičicu ili čajnu kašičicu praška za pecivo i treba će vam ovsene pahuljice. Ja ovdje imam 100 grama. Jednostavno stavite u posudu. Ono što će vam još trebati je ovako mleveni lan. Ako nemate mleveni, možete samliti u mašini za kafu. Treba će vam 4 pune kašike mlevenog lana. Sve to lepo sjedinite. Ako vidite da je ovo previše gusto, možete dodati još jedno 20 ml mlijeka. Ali ne više. Ostavit ćete ovo po strani da postoji jedno 15 minuta dok ne narežem kupus. Ono što će vam još trebati je sveži kupus, jedno 400 grama sitnije izrezan. Svi ovi recepti nisu moja izmišljotina, ovo su recepti po savjetu nutricioniste. Tako da slobodno možete upotrebljavati. Ovo je jedan zdrav način ishrane, a pri ovoj zdravoj ishrani, verujte, garantovano ćete skinuti kilažu ili normalno regulisati vaš metabolizam. Kao što rekoh, dijabetičari mogu slobodno uzimati ovo i oni koji su alergični na gluten. 100 grama ovog jednog parčeta koji ćemo ispeći i pripremiti je negde oko 125 do 130 kalorija. Izrezani kupus stavit ćete u jednu posudu. Zatim ćete u izrezani kupus isipati ovsene pahuljice i sve što ste pripremili, mlijeko i jaja. Zatim špatulom sve to lepo sjedinite. Možda će vam se u prvi mah učiniti da će ovo biti suvo, međutim neće, kupus je mlad i svež i on će pustiti normalnu vodu pri pečenju, tako da neće biti suvo. Samo lepo sjedinite. Nakon što sam lepo sjedinila sve sastojke, treba će vam jedna posuda, jedna tepsija ovako 24 dimenzije, 24 cm. I u nju ću izručiti svu ovu masu. Rerno uključite na 180 stepeni da se zagreje. Zatim ćete špatulom lepo poravnati i ovako baš pritisnuti. Zatim će vam trebati jedno jaje. Umutite jaje. U umućeno jaje dodat ćete rendanu mozarelu, ona je niskokalorična, tako da ćemo dodati nju, ali ne previše. Evo, ovo je pakovanje od 200 grama, znači manje nego 100 grama, jedno 70-80 grama mozarele rendane. Sjedinite to sa jajetom. Zatim ćete sve ovo lepo naneti preko posude.
na gornjem delu, lepo razmažite da svuda ima. Zatim ću preko dodati jednu kašiku, ako volite, sušeni origano ili ako volite bosiljak, sušeni, možete i njega dodati ako želite. I dodat ću malo bibera i jednostavno sad ovako samo malo premažite. Možete u samom kupusu, kad ste sjedinili sa ovsenim pahuljicama, da dodate začine pa da oni budu unutra, ali meni su ovako lepši iz polja. Sad čekat ćete da se rena zagreje, otprilike znači jedno 15 minuta ponovo će ostajati zajedno sa kupusom i ubacit ću da se peče. Treba će negde oko 35 minuta na 180 stepeni da ovo bude lepo pečeno i naš obrok će biti gotov. Verujte, možete ga jesti i za večeru, i za ručak, i za doručak. Kako vam je volja, niskokalorično, a jako, jako sito i zdravo. Nakon 35 minuta pečenja, gotovo je, ispečeno i možemo izvaditi da izrežemo i da vidite kako ovo zaista izgleda. A pogledajte, jednostavno samo izvučete papir, jedan zaista, verujte, preukusan obrok, niskokaloričan, tako da možete jesti bez bojazni da ćete se popraviti, bit ćete siti, verujte, a što je najbitnije, pritom ćete gubiti na kilaži. Pogledajte kako ovo zaista izgleda, fantastično. Pa hajde i da to probamo, da vidite kako to zaista izgleda. Pogledajte, dragi moji prijatelji, zaista nešto fantastično. Ja se nadam da će vam se ovako nešto dopasti kad budete probali. To je bilo za danas sa mog kanala, a mi se vidimo u narednom videu sa nekim drugim receptom. Do tada pozdrav svima koji prate moj kanal. Normalno, jedno veliko čao i prijatno.